Dobro jutro i veliki pozdrav za sve vas. Ovaj video ću iskoristiti da kažem ponešto o vožnji u ovakvim uslovima saobraćaja. Posebno nove kolege koji su tek početnici u ovom poslu, neka pažljivo slušaju neko moje mišljenje, jer može da se desi da će da im veoma bude korisno. Početnici ranije, znalo se, kreće sa obukom tipa u ovom nekom periodu, april, maj, i onda uči da vozi cijelo leto, stekne neko iskustvo koliko toliko da kada dođe zima ima nekog iskustva. Naravno, pre toga jesen, kiše, dolazi snijeg, ali on već ima neko predznanje. E sad više ne znaš ni kad da kreneš sa obukom. Zimi sunce, leti kiše. Ovo je jako opasno. Za početnike koji misle da se sada po ovakvom vremenu može voziti kao po suvom. Ne. Znači, to bi bila velika greška iz prostog razloga što prvo, asfalt nije kvalitetan. Druga stvar, ne znaš ko je još u saobraćaju ispred, iza, pored tebe. Ne kažu bez veze, vožnja mora da se prilagodi uslovima saobraćaja. I onda ja postavljam pitanje, gdje vi žurite? Da stignete negdje, stići ćete. Šta će da se desi ukoliko ne stignete? Ništa. Istovarit ćete kad stignete. A ne daj Bože da ne stignete, neće niko da kaže, aha, žurio je, njemu je oprošten. Vaš je život u pitanju i život ostalih učesnika u saobraćaju. Po suvom vremenu, iskusni vozači mogu sebi dozvoliti malo lufta da brže voze, što kažu da ga peglaju, može. Naravno, i nove gume pucaju, a kamoli polovne. Ali kad je suvo, drugačije je. Po kiši nema tih stvari. Prvo, moje mišljenje. U ovakvom vremenu ja skoro da i ne pipam retarder. Sigurno, eventualno ako ga potegnem na jedan stepen, dva, i to samo gdje je pravac, ako mi baš zatreba. Trudim se da spustim nogu sa gasa i da držim bar duplo rastojanje nego inače što radim dok vozim. Ima kad nekad ono priđeš mu što bliže, apsolutno je to velika greška. Nema potrebe prelaziti jer ne daj Bože njemu može da pukne guma, da ukoči naglo ili ne znam, da mu blokira točak ili nemam pojma šta se može da se desi, da on prikoči, a vi ste na njega od metar i vi ga udarište. Kažu, ko udari od pozadi, taj je uvek kriv, ali to vama ništa ne znači, ko vi izgubite život. Držite rastojanje i batalite retarder. Vi ako spustite gas i ne vozite 90, nego 60-70, prvo, čuvate život svih ostalih oko vas i vaš, naravno. Prilagodili ste vožnju uslovima saobraćaja i niste napeti, vozite lagano. U ovakvom sada periodu gužve su neminovne. Svako isključenje, uključenje, raskrsnice malo veće, gužve su sigurne. Evo sad isključenje za obilaznicu, gužva je još ovdje. Vidim da se gore jedva vozila kreću. Evo, to ćete sad i vi da vidite. Možda samo ovdje zbog ove petlje, ali
šta god da je u pitanju, stiže se. Nemojte da, šta hoću da kažem, nemojte da forsirate nešto što nije realno. Vi znate da ja uvek poranim, hoću da to završim ranije, da završim 11, 12, 1. Ali ako nešto ne može, ono ne može. Ja sam jutros ustao dosta rano, krenuo sam, udes me je zakočio, ja nisam mogao da prođem. I šta sad? Evo, 8:30, ja sam tek na obilaznici. A mogao sam možda čak i da budem prazan u Beogradu. Da je sve bilo kako treba i da nisam imao problema. I sad, pošto ja kasnim, mislim ne kasnim, ali u mojoj glavi ja kasnim jer sam trebao već da budem prazan. Jer ja sad treba da vozim 200. Šta, da se forsiram, ne daj Bože, da sletim sa puta, da se izlomim. Kamion me ne interesuje, to odmah. To je gomila gvožđa, to je osigurano, to je sve. U krajnjem slučaju sve se plati. Ali život ne. Ima tu još jedna stavka o kojoj mnogi ne razmišljaju, a to je, ne daj Bože, nešto vam se desi. Vodite računa kad izlazite iz kamiona po klizovom, čak i po suvom, a kamoli kad je ovako loše, kad otvarate ceradu, ako otvarate krov, ako imate krovni utovar, vodite računa, noga vam se oklizne, vi završite u gipsu, par meseci nema rada, treba živjeti, vi ćete dobijati taj neki minimalac na koji ste prijavljeni i to vam je to. Dnevnice, nema ništa i vama se plata smanji za 3 puta. Neće niko da vam da punu platu ako se vama nešto desi. Da se ne lažemo. A vi znate, uvek ja kažem, treba čuvati kamion, voditi računa o njemu. To je ono što vam donosi parče hleba. Hranite porodicu sa tim kamionom. Ali hoću da kažem da ni jedno vozilo ne može da bude vrednije od vašeg života. E, to sam htio da kažem i stojim čvrsto iza toga. Ja sam malo pre imao kamion ispred sebe. Vozio je, ne znam, neko vožđe, šta je ono bilo, ono, za reciklažu. Približite mu se mnogo blizu. Ne znate, može da se desi da ispadne iz prikolice nešto, izlupa vam šoferku. Ma napravite karambol, nepotrebno. Držite odstojanje, smanjite gas. Posle ako se nešto, ne daj Bože, desi, već je drugačije. Prvo, totalno je nebezbedno i vi se osjećate veoma napeto sad da ga vozite pun gas. A nepotrebno, nema razloga, gde žurite? Prvo, vi ako žurite, to je vaša stvar. Ali nemojte sa tom agresivnom vožnjom da ugrožavate druge učesnike u saobraćaju. Jer vi ne znate ko je Vi ne znate ko je tu za volanom. Može da se desi da bude neka starija osoba koja slabo reaguje. Može da se desi da je neki početnik, 18 godina položio, nema iskustva, tek je seo za volan. Ne zna kako će da odreaguje. Ljudi moji, toliko ima takvih stvari da o tome niko ne razmišlja. Nego samo gas, gas, gas. Vi imate 40 tona. Znaš šta ćete da napravite od tog nekog Juga, Golfa, Keca, dvojke, tih starijih automobila? Ma i od jačih, a kamo li od tih manjih? Zgužvat ćete ih kao limenko.
a u tom vozilu je, ne znam, porodica sa decom. U ostalom nebitno, ljudski život je u tom autu. Što? Da bi stigli na istovar. Vi stignete na istovara. Neko ne stigne kući svoje. Tako da neću mnogo da pametujem, samo eto delim mišljenje. Izvinjavam se iskusnim kolegama koji to već sve znaju. Ali ovo je poruka novim kolegama. Čak šta više, ovo je poruka svim vozačima, nebitno da li je kamion u pitanju, auto, šta god, smanjite brzinu, nema potrebe da se jurca. Držite odstojanje i verujte, nećete imati nikakvih problema. Bar ne da ste ih vi prouzrokovali, da ne daj Bože legnete u krevet i vama u glavi ja sam kriv što se to i to desilo. Dešava se, to se dosta puta desilo, kamion napravi keca, baš na ovde na ovom potezu na obilaznici, čini mi se pre 2 godine, neki Turčin ga slomi u keca ovde niz brdo. To je jasno kao dan. Krivina, potego je. Retarder, slomio ga je i to je to. E, posle su muke. Nepotrebno. Neću ja da pametujem, ima i kad ja malo poteram brže, ali na pravcu. A u krivinama nemate glumiti iskusne vozače, zato što iskusni vozači ne postoje. Čak i ovi najiskusniji sa 40 godina volana u rukama mogu da naprave početničku grešku. E, vidite sad ovo. Nije to bilo toliko strašno koliko je to opasno kada ste u putničkom vozilu. Po takvoj kiši kamion prođe kroz neku veću baru, vama zatvori šoferku, ne vidite ništa. A gust saobraćaj. Vodite računa. Zaboravite sve što vam odvlači pažnju i usredsredite se samo isključivo na put. Na vozila ispred, iza, pored. I još jednom ponavljam. Samo držite odstojanje, smanjite gas i polako. Posle sve ostalo je u Božjim rukama. Pozdrav ljudi.